Поглавице! Шта, шта, шта? Vreme je za lov! U praskozor je, Dag! U redu, držte koplja! O, špica stoje! Jeste menjali gaće danas? Da, menjao sam se s Mirkom! Nije bitno. Šš, tiho, ljudi! U napad! Izvrsno. Kameno doba je prošlo. Neka živi doba bronze. Odakle si ti iz kamenog doba? Moram da spasim pleme. Arena je u onom smeru. Pečinko? Pečinko? Pečinko! Ostavite moje pleme na miru! A, kako se usuđuješ? Aj, aj, aj. Odvedite ga i ubijte. Polako. Ah, idioti! Ako pobedimo, vratit će nam našu dolinu! Ako ne pobedimo? E, provešemo ostatak života, radeći u rudniku. Ne! Šta je to rudnik? Baš si hrabar, Pečinko. Iglop. Pomoći ću ti. Gizko, ne mrdaj. Ne želim da privučem pažnju.